Gospođa Vidanović, vi ste predsjednica advokatske zajednice i juče ste imali sastanak ovde na lokalu, a za sutra je zakazan novi skup, novi protest advokata. Preko 70 dana protestujete i još uvek rešenja nema. Tako je, još uvek rešenja nema, još uvek aktuelna vlast nema sluha za rešavanje naših zahteva, iako su naši zahtevi opravdani i realni. Za sutra je zakazan još jedan protest advokata ispred vlade u 12 sati. Advokati će opet izaći u velikom broju sa ciljem da zaštite prava građana, da zaštite ustavnost i zakonitost, jednostavno da stupimo opet u odbrani naše profesije. Ja samo moram da kažem, to se više puta ponavlja u medijima i javnost mora da zna, advokati nemaju zaista ništa protiv javnih beležnika, ali imaju protiv monopola i velikih ovlašćenja koje je država dala javnim beležnicima. Konkretno imamo situaciju da danas niti sudija, niti tužilac, niti advokat ne može jednostavno da sačini ni ugovor o poklonu. Ugovor o poklonu kojim će svoju nepokretnost pokloniti svom detetu. Znači, advokati ne žele solemnizaciju, ne žele da javni beležnici vrše stručni nadzor i da proveravaju naš rad kod pisanja ugovora o prometu nepokretnosti, jer je to i jedino dato izmenama zakona o javnom beležništvu nama kao advokatima, dok se svi drugi ugovori, ugovori o doživotnom izdržavanju, o raspodeli imovine za života, ugovori o poklonu, vanparnična materija kompletno, sve je to ostalo i dalje u nadležnosti javnih beležnika. Kažem, niti sudija, niti advokat, niti tužilac, niti običan građanin koji ima neko obrazovanje iz oblasti prava ne može da sačini ugovor konkretno o poklonu kojim će svoju nepokretnost pokloniti svom sinu. Na taj način država je oduzela svima nama poslovnu sposobnost. I upravo advokati se zato bore da nama, advokatima, sudijama, građanima, bude vraćena poslovna sposobnost i da mi možemo da sačinjavamo ugovore, da to mogu i građani da sačinjavaju, a da javni beležnik vrši samo legalizaciju, ono što je prepoznatljivo u narodu kao overa ugovora, kao što se radilo do 1. septembra u sudovima. Evo šta me interesuje, dugo traje sve ovo, ima pregovora, u kojoj su fazi ti pregovori, da li ste se u nečemu našli, da li je nešto država, odnosno ministarstvo, prihvatilo, ima li nekih detalja koji su, da tako kažem, skinuti sa one liste vaših protesta? Ima određenih pomaka, ali ti pomaci se odnose u delu poreske problematike, da, oko paušalnog oporezivanja. Tu smo se na neki način, ja mogu slobodno da kažem, dogovorili sa Ministarstvom financija, međutim, za sad još uvek nije zvanično objavljena nikakva odluka, ali u delu javnog beležništva, u delu tih osnovnih naših zahteva zbog čega advokatura protestuje više od 2 meseca, apsolutno nema nikakvih pomaka. I opet kažem, te izmene zakona o javnom beležništvu nama ništa dobro nisu donete, jer mi jednostavno ne želimo da javni beležnik vrši stručni nadzor nad našim ugovorima. Čuli smo juče na nekom od medija o nekom hrvatskom modelu. Tako je, hrvatski model, i ne samo hrvatski, nego i u svim zemljama u okruženju, javni beležnici vrše samo overu ugovora, a što se tiče konkretno hrvatskog modela, javni beležnik je u Hrvatskoj nadležan za sačinjavanje ugovora kod lica koja su poslovno nesposobna, kod gluvih i slepih lica. Sve ostalo i dalje radi advokati i ono za što se mi zalažemo, to je da građanin može slobodno da bira da li će sačiniti ugovor kod advokata ili kod javnog beležnika. Da li bi vama odgovarao taj model? Svakako. Svakako, taj model bi nama odgovarao. I ima još jedno pitanje koje je itekako aktuelno, koje se u zadnje vreme itekako pojavljuje u medijima.
uvođenjem sistema javnog beležnika. Svi prihodi od sudskih taksi, od overe ugovora, od overe izjava, rukopisa i prepisa, sve je otišlo na račune javnih beležnika. Na taj način sudovi su osiromašeni, odnosno budžet Republike Srbije je osiromašen i advokati se s pravom pitaju u ime čega se država odrekla prihoda od sudskih taksi, koji su, verujte, milionski, zarad 93 javnih beležnika koliko ih ima u Srbiji. A pritom oni nemaju pravo ni da formiraju svoju javnobeležničku komoru, jer za formiranje komore potrebno je 100 javnih beležnika. A opet kažem, njih je 93. Znači, puno toga je nezakonitog, puno toga je neustavnog i advokati su ti koji su jednostavno se pobunili. Oni postupaju u zaštiti opravdanih interesa i građana, u zaštiti i odbrani naše profesije, ali se jednostavno, pre svega cilj advokata je da se promene zakoni koji su, kažem, potpuno neustavni i potpuno na štetu građana. I kad je protest? Protest je zakazan za sutra u 12 sati ispred vlade. Mi očekujemo veliki odaziv advokata i nije to prvi protest. Mi smo se do sada dva puta okupljali, jedan put ispred vlade, jedan put na trgu Nikole Pašića, gde je bilo više od 5000 advokata. Iz Pirota će takođe krenuti određen broj advokata. Organizovano se ide iz Niša. Od strane Niške advokatske komore organizovan je prevoz. Ja samo mogu da kažem da vrate se, znači naravno i dalje idu aktivnosti ukrašavanja tih naših aktivnih zahteva, bez obzira što nailazimo na, ajde kažem, s pravom kineski zid od strane vlasti u tim pregovorima. Jednostavno vlast nema sluha da reši te naše zahteve, ali naši organi rade, zakazana je skupština, mislim da beše skupština advokatske komore za 11. decembar, pa ćemo videti kakve će odluke biti donete na skupštini. Sutra se znači samo radi o protestu, nikakve odluke ne mogu biti donete na protestu. Skupština advokatske komore Srbije je donela odluku o protestu advokata o obustavi rada i ona jedino može da donese odgovarajuće odluke što se tiče protesta.